Dragi moji prijatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Moje ime je Slobo Stefanović, a ja sam današnju emisiju Mr. Kitchen odlučio da potpunosti posvetim voću. Voće može da ide uz razne stvari, uz slatke ili uz slane. Danas ćemo pripremati piletinu sa voćem, pripremat ćemo biftek sa voćem i pripremat ćemo voće sa sirom. Za sam početak pravimo i smuti sa voćem. Prema istraživanju Američkog ministarstva poljoprivrede, preporučuje se da dnevno unesemo 1,5 do 2 šolje voća. Što će reći, otprilike nekih 14 šolja nedeljno. Ono oko čega se uvek vode debate, da li je voće zaista dobro zato što ima previše fruktoze, to jest previše voćnog šećera koje loše utiče na naše zdravlje. Ono što jeste bitno da kažemo kod voća jeste da kada konzumirate voće, ovako u smutijima ili sveže voće, konzumirate ga zajedno sa vlaknima i sa šećerom, a vlakna su ta koja u stvari usporavaju apsorpciju šećera i onda ne dolazi do naglog skoka šećera u krvi kao što bismo to uradili kada bismo pojeli recimo štanglicu čokolade ili neki prost šećer. Ono što prvo treba da uradim za ovaj dvobojni smuti jeste da izmiksam prvu smesu. Evo ovako, prva smesa je gotova. Pošto je dvobojni smuti, ova prva smesa će biti ovako fantastične malinaste boje. Možete da stavite i jagode recimo unutra, med i nešto malo mlijeka. A za drugu smesu koristit ću spanać i odmah znate da će druga smesa biti zelena. A kako naterati decu, to jest privoleti ih da jedu zeleni smuti koji je apsolutno zdrav, dodajte i jednu bananu koja će dati dovoljnu slatkost ovakvom smutiju. Zatim stavit ću i pomoranđu jednu unutra. Pomoranđu naravno možete da zamenite recimo i nekom breskvom. Dodat ću čisto samo malo vode da bi to sve lako moglo da se umuti, ali da ostane dovoljno gusto kako drugi sloj preko ovog prvog koji ću staviti prvi ne bi potonuo. I evo ga, i naš drugi sloj je gotov. Spreman da ga sipamo u čašu. Ovo je prilično dekorativni smuti, zato obradujte nekog vama dragog. I evo ga, naš dvobojni smuti je gotov. A ja sam sada spreman da idemo i u kuhinju da pravimo neka jela sa voćem. Nadam se i vi. Voće. Voće se prosto slaže uz sve. Slatko, slano, koje god jelo da obogatite voćem, bit će fantastično. Zbog toga sam danas odlučio piletinu da upravo obogatim ne sa jednim voćem, nego sa 7 vrsta voća. Divlja svinja sa sosom od šljiva ili pačetina u sosu od pomoranđe ili smokava samo su dokaz da divljač ide fantastično sa voćem. Međutim, ja ću vam sada pokazati kako piletina ide sa voćem. A ono što prvo treba da uradimo, ja sam ovde doneo fantastičnu svežu piletinu, to jest svež pilići file iz Lidla. Ono što prvo treba da uradim jeste da rastanjim u stvari dva fileta. To ću uraditi na sledeći način. Samo malo ću da rasečem, da napravim u stvari bukvalno kao jedan veći filet koji ću da nadevam raznim voćem. Nekako, svinjetina i piletina sa ananasom su klasici u kulinarstvu, ali siguran sam da nikada niste punili bilo koje meso sa 7 vrsta voća. Ja
Jedan je gotov i učinit ću to još sa jednim da imamo dva lepa fileta. Lepo ih rastanjimo, a sada tučkom još malo. Ovaj proces praktično treba da se uradi recimo sat vremena pre nego što počnete da pripremate ovu piletinu, a to je da marinirate u stvari ovu piletinu u voćnim sokovima. U ovom slučaju sok od pomoranđe, zatim sok od jednog limuna. Zatim u sve to dodajemo malo bibera. Beli biber, ako imate, to je još bolja varijanta. I malo soli. Sve to ću lepo sada izmešati. I praktično, ovo bi trebalo da stoji u ovom soku od voća nekih sat vremena najmanje da se marinira. Međutim, hteo sam da vam pokažem prosto proces kako to treba da izgleda i zbog toga ću ga ja marinirati zaista vrlo kratko, možda nekih 5 minuta. Ali pravi proces kako treba da izgleda, znate. Ono što sledeće treba da uradim jeste da uzmem suvo voće da polako izdinstam na puteru. I evo ga i puter, fantastični puter. Zagrejat ćemo nešto malo putera na tiganju. Evo, ovo je dovoljna količina. Ne sme da se preprži. A zatim ću iseckati i suvo voće. Ja sam se danas odlučio za suve kajsije, suve smokve, grožđice, zatim tu imamo šljive, imamo nešto malo svežeg ananasa i mislim da će to biti dovoljno za nadev ove naše piletine. Polako već stavljam sve unutra. Ovo ne trebate puno da pržite, prosto želim samo da onako puste sve svoje sokove, da se svi sokovi iz ovog voća sjedine. I puter će tu uraditi zaista jednu lepu ulogu, da ćemo onako poseban puterast šmek. I mislim da će ovo sve biti zaista fantastično. Stavljam i suve šljive unutra. I sve ću to sad malo prodinstati. Nemojte da preterate, da ne biste presušili i onako suvo voće. Želim da sve ovo bude vrlo, vrlo sočno, baš kao i piletina koju ću kasnije zapeći u rerni. Da bi bilo još sočnije, dodajem i sok od pomoranđe. Malo ću promešati, a sad ću samo smanjiti temperaturu da se polako dinsta dok ja pripremim file od fileta. Dakle, ovo ćemo sve da radimo na klasičan način. Urolat ćemo sve ovo što dinstamo sada u piletinu. Već polako možemo da stavljamo, recimo, dve ili tri kašike ovog fantastičnog voća na file. I rolamo. Ne zaboravite da ne iskoristite celu količinu ovog voća koje sada dinstamo, zato što će nam posle trebati malo da pospemo i po piletini kada bude bila gotova. A sada sve to ćemo da zamotamo i u slaninicu. Prosto ako imate ovako jednu slaninicu koja se lepo obmotava i koja je prilično duga, ne morate da koristite čačkalice, ali u zavisnosti od toga koje namirnice koristite i da li malo beže,
uvek su tu čačkalice da pripomognu da to sve super izgleda. Ne bih ja više ništa dirao ovde, samo bih prebacio u činiju koja je vatrostalna i koja trpi visoke temperature u rerni. A sada ću isto to uraditi i sa drugim fileom. Punim file i umotavam. Ostalo je taman toliko slaninice da lepo da potrebnu masnoću i hrskavost ovoj našoj piletini. Dakle, trudite se da sve to lepo ovako kao da šijete. Evo ga. I sredinu da obložimo. I ovo praktično može da ide u vatrostalno. Stavljam i ovo. Zatim, preostalu količinu voća stavljam preko. Pogledajte kako to sve izgleda. I preko svega toga i sedmo voće stavljamo kolutove ananasa. To je to. Ovo je sada spremno da ide u rernu, nekih 20 do 25 minuta na 250 stepeni. Piletina se peče, a ja sam siguran da obožavate i biftek. Biftek sa jagodama, kako zvuči? Gledamo recept. Biftek. Najbolji i najsočniji deo goveđeg mesa, najbolji je od onih goveda koji su se aktivno kretala. Ja danas pripremam biftek u sosu od jagoda sa balsamico sirćetom. Prilično je zanimljiva kombinacija namirnica i budite hrabri, probajte ovo kod kuće, a sada ću vam pokazati i kako se to radi. Ono što nam prvo treba, u stvari za pripremu ovog bifteka, jeste da nasečemo jagode. Evo ovde imamo nekih 250 grama jagoda. Jagode ću samo naseći ovako na pola. U principu, jagode se mariniraju u balsamico sirćetu i u šećeru do neka 3 sata. Međutim, kao što znate, ja volim da vam pokažem apsolutno sve ono što treba da uradite u kuhinji. Tako da vi probajte da zamišljate kako su one sad stajale 3 sata u marinadi, ali obavezno to uradite kod kuće. Dakle, sečem jagode na pola. Ove manje komade ću ostaviti ovako. I sve ću presuti u jednu veliku činiju gde bi one trebale da se mariniraju. Evo baš ovako. Stavljamo dve velike kašike šećera i stavljamo dve kašike aceto balsamico. Sve ću to promešati. I, kao što rekoh, najmanje 3 sata u frižideru. Prošlo je 3 sata, a mi sad stavljamo i puter u posudu gde ćemo pržiti jagode. Stavljamo jagode polako da se prže, a za to vreme pripremit ću i biftek. Ono što je interesantno i što želim da vam kažem, način na koji treba da čuvate biftek ako treba da odstoji nekoliko dana u frižideru, najbezbedniji, najbolji način kako da biftek ostane svež i kako da bude ekstremno ukusan, jeste da ga očistite od svih žilica i od svih ovih masnoća i zatim ga lepo stavite u frižider potopljen u ulje.
Dakle, mora sa svih strana da bude potopljeno ulje, a još jedan mali trik, ako ne želite da biftek upije previše ulja, samo blago premažite površinu bifteka sa senfom. Sada ćemo da ispečemo ovaj biftek. Krećemo sa maslinovim uljem. Stavljamo. Način na koji se peče biftek je prilično specifičan. Biftek može da se peče u tri faze. To jest, da bude krvav, da bude srednje pečen i da bude dobro pečen. Ono što je bitno da gledate kada stavite biftek u tiganj, jeste da sad ovako kada ga stavite, pratite da jedna trećina praktično bude ispečena od dole, da onako pobeli. I čim jedna trećina bifteka pobeli, okrećete ga na drugu stranu da pobeli i druga trećina, a unutra da ostane onako prilično sirov. Što se tiče samog pečenja i tvrdoće bifteka, način u stvari koliko biftek treba da bude tvrd u različitim obradama, jeste sledeće. Ako uradite ovo sa svojim prstima i kad pipnete podnožje palca, ovo je recimo mekoća zaista krvavog bifteka. Ako uradite ovo, ovo je srednje pečen biftek, a ako uradite ovo, ovo je mekoća u stvari skroz pečenog bifteka. Mislim da je vreme da ga prebacimo i na drugu stranu. Evo ga. I sad čekamo i onu drugu trećinu da prosto malo pobeli, a onda ćemo, kako kuvari kažu, da ga overimo u rerni. Ono što je strašno bitno jeste da posolite, a i da pobiberite biftek. I on je spreman sad praktično da ga prebacimo da ide u rernu. Ovo će sada biti medium rare ili srednje pečen biftek. 220 stepeni, 3 minuta. Karamelizowana kruška sa rikotom, jogurtom i makom je sledeće što pravimo u emisiji Mr. Kitchen. Međutim, biftek je već gotov, prošlo je 3 minuta i vreme je da ga vadim iz rerne. Evo ga. Biftek je gotov, kao i sos od jagoda sa balzamikom. Ostavit ću to samo po strani, da se malo ohladi, pošto bifteku nakon pečenja treba nekih 15 minuta da odmori i tek onda može da se seče. A za to vreme ja prelazim na izradu ovog deserta sa kruškom. Ono što nam treba definitivno jeste kruška, kao što sam recept kaže. Evo ovako. Ono što trebate da uradite jeste da izrežete ovako komade kruške koji su tanki otprilike nekih manje od centimetar, otprilike ovako. Sve to uradite slobodno sa košticama, to nije nikakav problem, a sada ću da zagrejem i malo putera na tiganju da se lepo otopi, a za to vreme ja ću napraviti i dva nadeva koja ćemo stavljati preko ovih krušaka. Prvi od njih jeste rikota sa vanilom i sa medom. Već smo pričali u emisiji o sirevima da rikota ide fantastično sa voćem i ide fantastično sa slatkim stvarima, pa sam odlučio da stavim vanilu i med unutra. Vrlo je lak i vrlo jednostavan recept. Prvi nadev za moje kruške je gotov. Tek tako. A sada stavljamo i kruške da se lepo karamelizuju.
I to je to. Preko svega ovoga, da bi se lepo karamelizovala i da bi bile slatke i lepe, stavljam med. A zatim i sok od limuna. Pustit ćemo sada to da se malo karamelizuje, a ja ću da napravim i drugi nadev za ove moje kruške. Uzimam grčki jogurt i u njega stavljam kašiku šećera. I stavljam i mak. Vidjet ćete koliko u stvari ovaj recept može da bude zaista dekorativan i izgledat će bukvalno kao iz najboljih francuskih restorana, a sprema se prilično lako i jednostavno. Samo je potrebna dobra ideja da obradujete vama najmilije osobe. Evo ga. Imamo dva nadeva, a sada je došlo vreme i da prevrnemo kruške, koje su već dobile lepu boju. Evo, vidite kako to sve izgleda. Uopa, jedna malo beži, ali neće ona nigde. Njima ne treba puno da se termički obrađuju, dovoljno je samo kada već vidite da su ovako dovoljno omekšale još nekih desetak sekundi što se mene tiče i mogu da vadim kruške i da ih lepo serviram na tanjir. I sa ove strane ću još malo dodatnog meda staviti da zasladim čitavu situaciju još malo. A sada ćemo polako da pređemo na nadevanje ovih kruški. Najveću krušku stavljamo kao podlogu, a zatim preko nje stavljamo rikotu. Ovo praktično slažete kao lazanje. Pa zatim stavite još jednu krušku preko. Pa zatim, ovaj sosić od maka. Pa kruškica. Pa rikota. I tako dalje, i tako dalje. A dok ja sve ovo serviram, predlažem da pogledamo i današnji savet dana. Tajna uspešnog jela je, između ostalog, i pileći bujon. Moj današnji savet dana jeste da uvek imate zamrznut pileći bujon kako bi vaše jelo uvek bilo ukusno i zanimljivo. Voće u emisiji Mr. Kitchen na Slobo Stefanović način. Nadam se da sam vas ubedio da napravite neka jela kao što je biftek ili piletina. Zajedno sa voćem da napravite jednu kombinaciju fantastičnih ukusa, ne baš karakterističnih za naše područje, ali i tekako zanimljivih. Vidimo se i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Moja današnja gošća je, ja mislim, ceo život u muzici. Svoju muzičku karijeru počela je sa svega 7 godina. Marija Marić Marković. Marija Marić, dobar dan. Dobar dan. Zadovoljstvo mi je zaista da budem u ovako prelepoj emisiji. Gledam, pratim redovno, tako da... Hvala na receptima, zaista super.